U Staroj Pazovi se uvek pravilo i pilo vino, a sada ovo postaje zanimljiva vinska destinacija. Ako izuzmemo Beograd, gde se bukvalno sve dešava u Srbiji, Stara Pazova zauzima veoma visoko mesto po angažovanju ljudi u vinskom svetu, po prikazivanju vina ljudima, po nekim manifestacijama vezanim za vino, tako da Stara Pazova, ovo ste dobro primetili, Stara Pazova je veoma vinski dobro kotirana. Udruženje vinara i vinogradara Stare Pazove organizuje veče mladog vina uz degustaciju. Mi smo obezbedili flaše gde će ta vina biti, gde će biti posluženo, tako da to je jedan korak u odnosu na prethodnu godinu, da će biti sva ista ambalaža. I bit će idealna prilika da se vidi kakva vina u Staroj Pazovi trenutno imaju, kakav je kvalitet od ove godine, da li su bolja bela, da li crvena, da li se pojavio neko novi sa svojim zanimljivim vinima. U Staroj Pazovi su veoma solidna vina, kaže Bohinc, a bela preporučuje za predstojeću posnu slavu Svetog Nikole. Uz belu ribu idu vina koja su punijeg tela, uz masniju ribu kao što je šaran, skuša i ostala idu malo kiselije vina sa povišenim kiselinama. Da bi belo vino bilo dobro, mora da bude hladno, savjetuje Bohinc uz poruku da vino oko sebe stvara zanimljivu atmosferu i uvek kad se pije vino ima o čemu da se priča.